Ono što treba da ove radnike svakako i radnike u javnim preduzećima u ovoj godini ohrabri jeste i ono što je zapravo i sam predsednik Aleksandar Vučić, a i čitava vlada obećala od januara meseca uvećanje 5% plata u sektoru kad su u pitanju preduzeća i time naravno pokazuje se da se standardi u Kosovskoj Mitrovici poboljšavaju, ali ono što zapravo jeste istina da ovdašnji radnici u toplani zaslužuju da dodatno veću satisfakciju i novčanu, a i podrška, jer ponavljam, u najtežim trenucima pokazali su da ono što je najvrednije i najsvetije, to jesu deca, da su se borili, da ono funkcioniše u punom kapacitetu i da svoje usluge koje pružaju, a to je toplotna energija, bude zadovoljavajuća i pored uvođenja taksi.